Satsuki Takamura, koju ovde u Pančevu i uopšte u Srbiji zovu Ceca, je već nekoliko godina u Srbiji i među najboljim našim juniorkama ovde u Srbiji. Koliko si ovde? Tu sam ja 3 godine, 3,5 godine. I kako bi preporučila nekim svojim drugarima iz Japana, zbog čega bi preporučila baš recimo da dođu u Srbiju i da trenire? Trener je rekao, onaj trener živi u Japanu, Srbin živi u Japanu i on je rekao da bolje da treniram ovde, ima bolje turnire, tako. I zato sam došao ovde da treniram i da igram turnire, tako. Je li imaš dosta sparing partnera? Jesi upoznala dosta drugarice? Da, puno. S kim najviše sparinguješ? Japanci, onda muškalaci. Aha, da. A sa devojkama iz Srbije? Lena. Što trenira ovdje sa mnom. Aha. Iz Beograda. Aha, dobro. Kako se preziva? Babunski, Lena Babunski. Aha, Lena. Šta voliš da jedeš? Da li si se navikla? Da, sarma i pjeskavica, svašta volim. A japanske hrane ovdje ili imate? Nemamo, samo nešto nosimo iz Japana, tako. I htio sam da pitam za školu, kako, gde ideš u školu? U Japanu, idem vanred na školu. Ovde, a u Srbiji? Preko interneta. Aha, preko interneta? Da. I to može tako? Da, može, da. Ceco, kakvi su ti planovi za sledećih nekoliko meseci, a kakvi za sledećih nekoliko godina, jel možeš da nam kažeš? Nekoliko meseci ću da igram futures, 10.000 dolara, futures i... A gde ima sada? Svuda ima, sad ima u Srbiji 4 za ledom, a posle u Rumuniju i posle idem u Antalju, tako. A ne znam za posle. A za posle za nekoliko godina? Ja se nadam da uđem među 100 na VTA listu. Želimo ti da uspeš u tome. Hvala.